pre neki dan, pratili ste to, na farmi Zagorke Đorđević u Gnjilanu pronađene su tri svinje koje imaju AX, odnosno virus afričke kuge svinja. I te svinje su eutanazirane, ali i sve ostale, njih 170. I zakopane su u šljivaru 10 metara dalje. Sad ja pitam. To sam isto ti. Da, vi ste se podigli celo selo da vam svinje koje nisu zaražene ne kopaju iznad sela, a ovde su zaražene svinje zakopane odmah pored međe sledeće komšije na 10 metara od farme. Šta odmah kažete na prvu loptu kad čujete ovo? Pa šta da vam kažem? Nečuveno, ne znam šta da kažem. Nemam odgovor, evo mi i dan danas ne možda čuvamo svinje. Rekli su da ćemo ubrzo početi da čuvamo najkasnije za 3 meseca, međutim, evo, prošli su godinu i 3 meseca, još malo će prođi mi. Ne znam šta da kažem, nemam odgovor, iskreno da vam kažem. Bilo šta da kažem, mislim da je slučno. Da ste u koži ovog prvog komšije, kome su do međe, snimao sam 3 metra, 2 metra od mređe. Ja bih znao kako bi reagovao, znači ne bi trpeo to, garantovao bi reagovao. Znači podigao bi sve institucije na noge, tražio po zakon kako to ide i kraj, ništa drugo. Krupac se podigao, sad neću nikoga da prozivam, međutim u Gnjilanu nema komentara. Pa znate kako, ljudi su naplašeni. Evo vidite, nama su zabranili vamo da čuvamo, sad njima tamo sporadično ubijaju, znači gde nađu tu ubijaju. Pa pričamo za zaražene, koje svinje nisu zaražene, ni dalje čuvaju, ni znaš, to ti je ono, linija manjeg otpora, ćuti i linije su kod mene. E, to je to. I onda narod sagne ramena, ćuti i trpi. To je to. Nebojša, narednih dana ću doći u Krupac da napravimo razgovor o svemu ovome i da ipak pošaljemo još jednu informaciju, a vi pogledajte danas šta su odgovorili zvaničnici iz Pirota i Niša kada su u pitanju... Evo, mi smo zvanično predstavnici mjestnih zajednica sa kružnog puta slali dopis i u opštinu, i u okrug, i u ministarstvo. Nigde zvaničan odgovor mi još nemamo, samo ono na mediji što nam se kaže, to je to. A mi odgovor zvaničan nemamo. Da se nama dostavi kao tom telu koja zastupa ovaj narod ovo sa kružnog puta. Da je toliko isto da vam kažem i šta drugo da... Ne znam šta da komentarišem više. Nebojša, mnogo vam hvala. Izvini. To je ono što sad, ja što sam pričao. Ide sad setva kukuruza. Ja ću da ih pitam koliko će sad da se poseje kukuruz. Kad ne raseješ kukuruz, nemaš ni pod usev, to je pšenicu, ječam, tritikale, sve sto batalje. I posle kažu ne radi se polje, pa normalno se ne radi. Sad hipotetički ću vas pitati na kraju. Da živite u Gnjilanu, da imate njivu ispod ovog šljivara nekih 50 metara kao što imaju neki koje znam, da li biste sejali kukuruz, pšenicu i na koji način biste gledali sad na to Gnjilsko polje? Pa gledajte da kažem, ja bih posejao i tražio bi oštetu, znači drugačije nemaš nikakvo drugo rešenje. Lepo saviješ tabak i tražiš oštetu za to i doviđenje. Mi zvala se svodi samo kroz financije na kraju krajeva, pošto nijedna ljudska osobina ovde nije istaknuta, znate. Da se razmisli malo šire, malo dublje, malo da se sagleda kroz koji mesec unapred, nego se radi trenutno i to je to. Naš prijatelj, naš deb... Znači, ja bih posejao, hitro žio bi oštetu postavio. Šta drugo da vam kažem? Jedan od komšija, Daniel, danas sam postavio njegovu izjavu, je išao kod Zagorke Đorđević i rekao da je žena izgubljena, da je zbunjena, da su uzeli kredit, da žive od toga, 172 svinje su im ubili. A znam ja tu poradicu, oni se isključivo bave tim i to im je glavni izvor prihoda, to je farma bila za primjer. Šta se sad desilo, ne mogu da vam odgovorim, ne znam.